Evo mene ovde u Starom selu, ovde ispred same zone škole, nalazi se servis za popravku hladnjaka pod nazivom čudnim pomalo, ali zanimljivim, veliki rizik. Dakle, ovde imate ime Goran Gligorijević, imate broj telefona 060-304-2233. Inače, radionica je stara ovde, nastavljena je tradicija. Gorane, dobar dan, Gorane. Dobar dan. E, sada, kada mi pričamo o servisu Veliki rizik, šta ovde kod vas može da se servisira od hladnjaka? Koje sve vrste hladnjaka? Pa hladnjaci od auta, od traktora, kamiona, buldožera, autobusa, aluminijumski. Znači, sve vrste hladnjaka? Sve vrste hladnjaka, sem klime. Sem klime? Sem klime, da. Znači, nekom curi hladnjak na nekoj ulti, zove vas, dobar dan, Gorane, može, može. Traktor, kombajn, kombajni su sad zanimljivi, kreće sezona. Da, kreće sezona, sad su oni na prvom mestu. Ti prokleti hladnjaci na kombajnima ne mogu da izdrže temperature, a kombajni stariji po 50 godina i onda to mora da curi, ali krpi se to. Ali tu smo mi. Profesionalno. Da. Što se tiče, znači ovde hladnjak dođe, skrpi se, ispita se i ide dalje. Naravno, ide na vožnju. E sada, najbolje je da ljudi pre nego što krenu pozovu, je li tako? Pa najbolje da pozove, da budem tu. Zakažete termin, jednostavno imate dosta hladnjaka za krpljenje. Ima. Onda da ne bi se desilo, dolazi čovek danas, a vi nemate termin za 2-3 dana, bolje se dogovorite. Najbolje tako da pozove, pa se dogovorimo kad bude gotov, ja ga pozovem, dođu, uzne i to je to. Sad vidim ovde jedan hladnjak, ja moram malo da ga snimim, ovde čeka. Ovo nije jedan, nego dva. E sad mi kaže, šta se desilo sa ovim, vidim ovde neku rupu. Pa tu je bio cepan krpljen na dve meste. Aha. I to je to, spreman za dalju upotrebu. Ovo je od Rakovice, prepoznajem ga od Rakule, a ovaj mali je od kombajna. E sad, ovi od kombajna, za razliku od ovih, od traktora, imaju, mogu da kažem, ćelije koje su više otvorene. I preporuka je da, ukoliko imate kombajn, ne stavljate sa ovim sitnim ćelijama, zbog prašine, je li tako? Da, da, i bolje, da. Ono što mu dolikuje, znači, ovo je hladnjak za kombajn, a ovo je hladnjak za traktor. Vidite razliku u samoj gustini ćelija, u samom telu ćelija, dakle u rasporedu. Tako da, dobar savjet za kombajnere, nikako nemojte da karabuđite i da stavljate hladnjake od traktora i od nekih drugih mašina koje nisu predviđene za velike temperature, za veliku prašinu. E sad, hladnjak dolazi ovde, dolazi na ispitivanje u ovu kadu. Da, pa evo ide tu na ispitivanje gde je pušta, onda se krpi. I onda, opet na ispitivanje i onda ide na upotrebu. Znači, ispitivanje pre gde krpljenje, ispitivanje ponovo. Posle krpljenja, da. I to je to. Da. Radionica čeka, a Goran Gligorijević stoji na raspolaganju. Evo, pozdravlja traktoriste, vidim ja. Pozdravljaju te traktoristi, kombajneri. Svi koji imaju neku muku, još jednom za kraj ću. Još jednom za kraj, evo. Servis i popravka hladnjaka, Veliki rizik, Staro selo kod Velike Plane. Novo selo. A, Novo selo, e, na samom početku sam napravio problem u, da kažem, o mestu, ali dobro, ispravili smo. Ali tu smo. Novo selo kod Velike Plane, odmah od Markovca, prvo selo. Baš tako. I, pored samog puta je čovek, tako da, broj telefona 060-304-2233.